To isto je učinjeno i kada smo predložili kandidata za gradonačelnika profesoricu Ljiljanu Šubaric. Mnogo puta smo bili podeljeni u prošlosti i kada smo bili podeljeni, to nikada nije izašlo na dobro. Ali nikada. Branimir Stojanović ne misli dobro srpskom narodu na ovim prostorima. Ne misli dobro nikom u Gračanici, samo svojom kandidaturom. Pokušava da podeli naše jedinstvo, našu slogu. I sada kada se ponavlja istorija, kada se Albanci ujedinjuju, on želi da deli srpski narod. Na čast mu stvari koje govori on, ako uopšte ima časti, ni nisam pročitao, pokušavam da nađem u njegovoj izjavi da će se upravo ovde u Gračanici graditi kliničko-bolnički centar i da je država Srbija obezbedila preko 5 miliona eura za izgradnju tog kliničko-bolničkog centra. I vi to odlično znate šta to znači. To znači na stotine i stotine novih radnih mesta. Branimir Stojanović nije pitao ljude iz Gračanice, nije pitao nikog. Isto smo jednoglasno doneli odluku u Srpskoj listi kada je imenovan za sekretara u ministarstvo, takođe u vladi Srbije. Nikog nije pitao u Gračanici ni kada je imenovan za predsednika privremenog organa u opštini Suva Reka. I sada odjednom on je tobože zabrinut i želi da pita i da sasluša ljude koji žive ovde.